nove avanture Zoroa. Kao Don Diego, pretvaram se da sam kukavica, ali sa maskom na licu ja jašem u noć i svojim mačem branim pravdu. Jer ja sam Zoro. Epizoda Klopka za Zoroa. Dobar dan. Došli smo po porez. Došli smo po porez. Imam par pezusa. Nemam više. Umoran sam od takvih opravdanja. Bićeš još umorniji. Nakon što odeš kući peške. Zoro! Ja, idemo. Platit će mi jednog dana. Sada da vratimo ovaj novac narodu. Kapetane, to je bio Zoro sa puno ljudi. Nisam imao šanse. Mnogo ljudi, kažeš. Sljedeći put ćemo mi imati mnogo ljudi. Imam ideju, Gonzales. Napravit ćemo Zorovu klopku. Jednu iz koje nikada neće pobeći. Kažem vam, gospodine, kapetan Ramon ima plan da uhvati Zora kao miša u klopku. Molim vas, naredniče, znate koliko me uznemirava to ime Zoro. Možda neće biti previše uznemiravajuće da samo čuješ plan, Diego. U redu, ako insistiraš, Marija. Ovako, mala grupa kapetanovih vojnika će da krene ka Santa Barbari. Usput će se zaustaviti kod ruševina tvrđave Del Mar. A tamo će već da nas čeka čitava vojska koja će da čeka samo na Zoroa. Ali zašto mislite da će Zoro da se pojavi? Ja ću da pustim priču da se prevozi zlato, skoro bez čuvara. Večeras će Zoro da se suoči sa svojim krajem. Molim vas, dosta. Osjećam se loše. Oprosti mi, Marija. Miguel će te otpratiti do kočije. Imamo posla. Naći ćemo se.
Hej, idemo vatreni! Miguel, stvarno si odličan. I ti, slažem se. Eno, stare tvrđave Del Mar. Sjećam se da smo se kao deca, Marija i ja, igrali tu. Nećemo još dugo čekati. Zoro je u blizini. Osjećam to. Da li si spreman? Napad! Opkoljeni smo! Zoro! To je bio Zoro! On beži! Opet nas je prevario! Da, barem nije oteo kovčeg! Tajna vrata. Sjećam ih se vrlo dobro. Uzmi kovčeg, Gonzales. Nastavit ćemo za Santa Barbaru. Nema ga! Nema ga! Ohoho. Kapetane! Novac! Novac! Nema ga! Trebalo da odemo. Ne bez novca od poreza. Nije mogao da nestane. Nema ga. Zoro. Nemoguće je da je odavde pobegao. Sve pretražite. Vrata! Otvorite ih! Otvorite ih! Niko ne bi mogao da se spase od pada u pećinu koja je ispod. Zoro je dole! Oslobodili smo ga se! Ali smo se također oslobodili i novca od poreza. To je mala cena za oslobađanje od Zoroa.
Zoro, druže. Znaš šta, Miguel, trebalo bi da budemo pažljiviji. Hajdemo sada. Napred u Santa Barbaru! Ova tvrđava će se cela srušiti. Svež vazduh. I sloboda. Zoro, kapetan Ramon je bio dovoljno ljubazan da nam novac stavi u vreće. Odlično. Lakše će im biti da nose prazan kovčeg. Ponestaje nam vremena. Ovaj novac pripada narodu. Moramo da ga sačuvamo. Sada! Bravo, vatreni! Kako da se izvučemo odavde? Odletećemo! Veži kanap za moj mač, brzo! Pun pogodak! A sada je red na nas. Bravo, druže. To je bilo... Vatreni, pikalo, vucite! Vuci, pikalo! Konopac nas neće izdržati. To ja zovem timskim radom, druže. Vraća vam se novac od poreza. Živo Zoro! A sada u Santa Barbaru.
Da li shvatate, kapetane, da je novcem koji ste izgubili trebalo da bude plaćeno 5 novih soba u mom domu? Nismo sve. Svojim delom sam hteo da platim novu kočiju. Tvoj deo, moj deo. Kakve sada to veze ima? Nema ga. Da, ali je i Zoro. Zoro! Zoro! Oprostite mi, ali nisam mogao da odem, a da vam ne vratim ovo. Vaše lično vlasništvo. Oprostite, vaša ekscelencijo. Zoro odlazi, gospodo. Da ste bili tamo, Don Diego, videli biste kako sam hrabro branio guvernera. To je bilo stvarno hrabro. Naredniče, siguran sam da ste se pokazali u najboljem svetlu. Da. I da je sanduk za novac od poreza opremljen na sigurno. Da. Pa moglo bi se reći. A sada bi trebalo da pođem. Hvala i doviđenja, prijatelji. A sada? Šta, druže? Ta priča o Zorovu me je toliko uznemirila da ću, bojim se, morati da legnem. Mnoge reči u engleskom vuku koren iz španskog jezika. Na primjer, španska reč Colorado znači obojen u crveno. I upravo je data reci Colorado. Zašto? Zato što prolazi kroz kanjon od crvenog stenja. Do sljedećeg puta. Doviđenja, prijatelji. Uloge tumačili Jadranka Bugarski, Bojan Serafimović, Andrej Beleuca i Zoran Stojić. Obrada i produkcija Delta Video.